Šta je ovo, bre? Svi trube, brate. Raspoloženje nula. Ljudi, sa vama je danas Muđa. Neće da se snima Elvis Nezini. Elvisit. Dobrodošli u naš vlog. Eddie Shadow. Moj Instagram ovdje dole će da bude zeleni. I Elvis Neziri. Elvis Neziri. Neće Elvis da se snima za YouTube. Gdje si gore? Neće da se snima Elvis Neziri. Evo, znači idemo u Adamol. Ja Ismet i Elvis Boss koji neće da se snima. Moga mi ima da ga snima, evo ga. Evo ga Elvis. Neću ljudi da izađe. Ljudi, čućemo se tamo dole. Kaj telefon? Pa neki krša za 2-3 dana dolazi iPhone 16 Pro Max. Treba pomoć Milena. Treba pomoć Milena? Treba. Stvarno? Evo ljudi, ja sam dobar dečko, majke mi. Ti si već počeo da radiš, a? Da. Rade? Ja mogu da prodam ovo kod vas. Ne može. Što? Evo Toni danas, jesi subscribene na moj kanal, baka prose, Sepra i glavni kanal. Nisi subscriberan. Ajde ljudi da stižemo do 1000 followersa. On ne zna ni šta je YouTube. Ljudi, vi kako nismo te vidjeli dugo, nismo vidjeli zato što sam farbao kosu, malo se promenio, jebi ga žena, deca, tako ti to. I gdje si se farbao? Kod brata Crazy Barber dole. Crazy Barber? Da. Te crazy? Te crazy. I tako ljudi, kao što sam rekao, danas idemo do Adamola, da udaramo krušku, da se zezamo malo i tako ljudi. Češ da udariš krušku, a? Da, i to sa sve snage. Evo ga ovaj za Mozart prvi. Ti igraš u Mozart, a? Viš šta su stavili sine? Aramo. Viš, znači vidite ljudi, vi ne smete, a ja smem. Ko ima 15-16 godine? Taj može slobodno da ide. Sad idemo na bus. Idemo ljudi, idemo, zato što sam rekao sad u Adamol. Ili otišli bi u galeriju, ili Nušće. Ušće. Galerija ti je najveća. Hajde, ajde, trčite. Evo ljudi, onaj auto je na ulicu. Novi autobus. Novi kurac. I plavi šum. Evo Ismet se ofarbao. Evo sad ljudi, hoće da vidite ovo. Farba šaje. Za Uskrs. Ej! Evo stigli smo na Adamol. Šta sviraš bre? Mi smo bili na Adamol već 3 mjeseci. Kad se otvorio, nikad nisam bio, sad prvi put idem. Zamisli je. Prvi put dolazim, brate. Čega brate? Prvi put dolazim na Adamolu, Zamisli me prijatelj. Viš kako su stavili ove, a? Plastikine. Ove ukrasi još stoje. Šta mislim? O, čuje. Vidiš da su radili ovo, brat. Pijan dure. Rapidžana. Da. Dobrodošli ljudi u moj novi video, danas sa vama je Muđa. Evo Muđa, čekaj dok čini smijah kada znam Muđa, U stvari ja sam... Elvisit. Jeboči, ovdje već to normalno. Dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas sa vama je Muđa. A govorim, pa slušaj Elvis? O, šta? Pa neći. Evo. Idemo. Nam te možeš ti se poraci. Hoće da kupiš majicu? Nasi ti gore. Jel ma fina leta? Bravo. Daj mi 100 mogu sjeti. Popola que passaste. Bodou. Če ni meko? Au, brate, kjepor ni meko. Jebote, 11 minuta imaš. A po 10 minut? Meso? Ja, 2 minuta sine. 10 sekundi imaš. Eto ba dobre. Šta je ovo jako? Dur mi ja nisam. To je neko, šta? Kada šok. To je to, gotovo. A, ti mi jede poške. Če?
Ovaj hoće još. A šala, ona je dobro. To je dobro. Nema, to je to. Ajde, ustani. Ustani, bre. Čekamo Ismeta. Hoće da udara krušku. Imam zove! Nada, šalica. Ja, sad smo ti na boku. Šta merno na njo? Jojo! 7 ide. Taj, voli smije. Ciao, buonere! A tu na pomija si palide. Evo sad ćemo da igramo bilijard. Samo da plati ovaj. Ajde da vidimo ko je najbolji. Ti ili on? Ćao, bol, lob. A to izmesečeci, ne? Gon. A to... Au, brate, nijedan. Šta je ovo, brate? Vi sad ni ovaj ne može nijedan da ubaci. Hvala Bogu. Evo, znači, ovi dvojica igraju 1 protiv 1. Sad ćemo da vidimo ko je pobednik. Pobednik. Sad ćemo da vidimo ko će da pobedi. Au, brate. Jedan minut 15 dinara. Ko je to piva? Evo su ti u frižider. E. Četa servisi font. Ovo ima da me zgazi. Ovo nisam probao još. Reci šta je rekao ona žena. Gdje ćeš na moju glavu? Gdje ćeš na moju glavu ili bez? Mogu ja da uđem ovdje, da se vozim malo? Ping. Šta je ovo jebać? Sopora. Sada Valja, što? no brat. Na aparat. Na halju. Če Vilda, če Vilda. Sega. Ovo nešto nova?
Ajde. Evo, sjeli smo malo da se odmorimo. Ono da ne stavim na YouTube. To. Lajkujte video i subscribeujte se na kanal i zapratite njega na Instagram. Zeleni. Biće ovdje Instagram. Jel bi se otišao da puši? Da puši. Cigare. Evo gdje punimo telefone. Evo ga tamo. Evo stigo nam je Elvis. Nešto se zamislio. Šta ti je bre? Šta vam je more? Šta vam je? Idemo u MTS. Da vidimo da li može nešto da uradi ovaj. Ne možeš u A1 brate. Može, kaže. Koliko imaš godina? A gdje bol si? Pardon. Izgubio sam jednu slušalicu. Hoćeš majice? Ta majica to se smira. Evo, znači, još ima ovih. Prošle Novo godine. Vidi ovaj na majici, brate. Šta je ovo, bre? Neka gužba. Svi trube, brate. Au, brate, šta je ovo? Svi trube. Najveći Porsche, ljudi! Ajde! Raspoloženje nula. Me raspoložio sam, namestio sam auto! Znači, bili smo do Ada Mola, izjezali smo se malo. Nismo bili u Ada Molu jedno, 2-3 mjeseca. Idemo sad da jedemo nešto na Padini, poslije idemo kući. Igramo PUBG, znači idemo da igramo PUBG, nemamo što da radimo, igrat ćemo PUBG. Vidi naći mu neki telefon ni B-oba. Čovni B. Imam ja, brate, A51, ajde, treba Ekrem da se zameni. Ne možemo da idemo sutra. Subota. Idemo u ponedjeljak. Tako ljudi, znači subscribeujte se na kanal, lajkujte video. Znači ljudi, prihvatite se na kanal. Ješam ko čeće. Šta je ova gužva, jebote? Gledaj koja gužva je. Au, brat. Znači baš je neka gužva. Au, brate, šta je ovo? Gledajte ovo tamo. Au, jebo. Šta je ovo, ljudi? Šta je ovo, bre, gužva? Gledaj koja gužva, brate. Mislim da pada sneg. Nervozan si je. Ajde, brate, treba da budu srećan, namestio si auto. Dej porazit koliko sam srećan, daš nervozan. Ček, moraš ga tamo ustate jebem. Jebote. Druže, sad ideš u blok i to je to. Nemoj da me pišeš više, evo majke mi. Tamo je gužva je, brate, zato kasni. Viš onaj kako se kreće. Brate, je li ovo pada sneg ili kiša je, brate? Gledaj, ledena kiša je, brate. Čekaj.
Koja gužva, brate. Daj Bože da imam nešto za nas. Nema. Ovdje, znači, otišao okolo i stao je, znači, ovdje kod šampiona, 56-ica. A, ja, bljakama ga ću tužim, brate. Čur, mal, visi! Čuro, čur! Gdje ti je motor? Kako smrdi, brate, znači, neka baba na autobusu. Kako je smrdela. Hrana isprijeti. Pa, vidite što ne sobog, hvala mi, da. Moment ki će un kom paša kuro. Svi će mi autobus. Ali kako tako može da smrti, brate, ja ne znam. Brate, imaš žvake, jebem u život, kupiš žvake, brate. Želudac će početi da me boli, brate. Hrana je visi. A da veri si ja. Da, može. Hoćeš u glavu da sedneš. Mogu ja prije. Ne znam, da ti zaslužio. A sam ovdje uvijek fin. A ti si uvijek fin, da. To da si finski, a? Ajde, ko će prvi? Ajde, ne moraš da nam nešto drugo, kako si zaslužio? Da. Može sam. Hvala kako, tu samo. Turno je. Ćao, čao. Može malo luka. I majonez malo. Četiri. Pa kako mogu krasno. Prijatno, momci. Hvala. Evo, počeo je snijeg da pada. Taman kad smo došli kući. Kako da baš širim same ljude. Šta imate da kažete, ljudi, znači još malo završavamo vlog. Brate, pada sneg, bili smo da šetamo, da jedemo, da pijemo. Gdje si, brate moj? Dođi. Hoće da budeš u vlog? Radi na padinu. Ajde, što da mi uzmeš jedan. Ajde. Boga ti? Ajde se kuni. Neka drugi su. Vidimo se, ej. Ajde. Ja sam uzeo ove. Boga. Dobro. O, velika, ja? Znači baš je zahladnilo, a? Hvala. Kako ti bez jakne, brate, kako možeš? Šta je voli kad mene gre ljubav? I to što kažeš. Idemo okolo.